Ja se zahvaljujem na razumevanju meštanima ovog puta sela Blato, Gradište i Belo Polje. A zahvaljujem se naravno i javnom preduzeću Vodovod koje je imalo razumevanje da uključi u brigu o snabdevanju ispravnosti vode ne samo grad, nego i ova sela. Na ovaj način već imamo 20 sela u našem sistemu, tačno 20, i preko 93% stanovništva koja se snabdeva u sistemu javnog preduzeća Vodovoda. Dakle, mi brinemo o kvalitetu vode za piće, o ispravnosti vode i naravno mi preuzimajući sela uspostavljamo način plaćanja vode i naravno investiramo u vodovodnu mrežu, u zamenu vodovodne mreže, u popravku vodovodne mreže i mislim da su ljudi zadovoljni. Cilj nam je dakle da svi stanovnici u Pirotu piju ispravnu vodu. Sa druge strane, naravno, ne možemo da nateramo neka sela, niti nam je to namera, ukoliko žele da se i dalje snabdevaju u sopstvenoj režiji, ali uglavnom, rekao sam, procenat da preko 93% stanovnika na teritoriji opštine Pirot imaju ispravno vodno snabdevanje, za koje garantujemo mi iz preduzeća Vodovod. Ovoga puta će se obnoviti ugovor sa selom Blato, znači mi potpisujemo ugovor na određeni vremenski period, a potpisat će se novi ugovori sa selom Gradište i Belo Polje. Vi znate da je Belo Polje imalo dosta problema sa vodosnabdevanjem zbog toga što su imali velike račune za struju, zbog toga što je bio zajednički sistem sa bivšom fabrikom Suko. To je, nadam se, rešeno i sada će uspostaviti još bolje vodosnabdevanje.